A jel ti voliš da se igraš na keju ovde? A jel ti se sviđa kej? Da. Da. A ti, Bata? Volim da se igram. Kako voliš da se igraš na keju? Da trčim. Da trčiš, tako. A tamo one sprave, da li tamo voliš da se igraš? Mateja! Može?